Hej, danas ćemo da učimo oblike. Sladoled se sastoji od jedne kupe i 4 lopte. O, baš delo je ukusno. Hej, moj sladoled! Lopta, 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 kupa. Aha, u stvari i ti izgledaš kao lopta. Evo sada i ti izgledaš kao lopta. Volela bi da sam kao piramida. Idemo! Wow, pogledaj, stvarno sam piramida. Hahaha! Piramida. Hej, lubenice, možeš li da promeniš oblik u valjak? A, valjak? Ho, ho, ho. Sad sam valjak. Nisi valjak, sad si postao kocka. Sad si kvadar. Kocka i kvadar. Vidi me, ja ću da postanem kupa. I ja ću. Kupa. A ja ću sada da postanem valjak. Da li sam valjak ili ne valjak? Valjak. Kažem ti, moj omiljeni oblik je lopta, a moj omiljeni oblik je piramida.